Negde preko 19.000 od početka godine je prošlo kroz ovo. Ovo nije prihvatni centar, ovo je samo centar za registraciju ilegalnih migranata. Znači, neće prihvatni centar biti ovde, to je čisto da bi znalo i građanstvo opštine Dimitrovgrad. Mi imamo negde dnevno do maksimum 400 migranata ilegalnih koji ovde budu registrovani, a negde u proseku oko 100 do 200. Lokalna samouprava je priskočila maltene u pomoć odmah policiji, a to je, lokalna samouprava je prvo iz budžeta izdvojila sredstva, nekih 2 miliona dinara do kraja godine, za sredstva za higijenu, za transport ilegalnih migranata koji završe negde u selima i ne znaju kako da dođu do ovog centra za registraciju, kao i angažovala je veliki broj volontera da u sklopu Crvenog krsta i u sklopu javno-komunalnog preduzeća da ovde pomažu policiji, čiji je broj, moram da priznam, jako mali. Lokalna samouprava je angažovala i ljudstvo vezano za zdravstvene potrebe migranata, s jedne strane. Mi ćemo naravno tražiti od ministarstva povećanje naših, odnosno dozvolu za povećanje naših kapaciteta, s jedne strane. I ono što je vrlo bitno, a to je mi se ponašamo tako da migranti se ne osete ugroženo, da se osete znači da su dobro prihvaćeni, oni doduše ne žele da se zadrže ovde, njima je cilj naravno Zapadna Evropa, oni žele što pre da napuste Dimitrovgrad, ali je nama i cilj da zaštitimo lokalno stanovništvo, da ne bude i od zaraznih bolesti s jedne strane, a s druge strane znači da se ne oseti ugroženo ni lokalno stanovništvo. I mislim da u ovom trenutku lokalna samouprava svoje obaveze obavlja na maksimalnom nivou.